izlazaka jutarnjih autobusa i do početka primene novog sistema naplate karata. Danas, poslednjeg dana za kupovinu personalizovanih karata, velike gužve i dalje na svim prodajnim mestima. Temperatura -10, a bila i više u minusu, neki od građana tvrde da su morali da dođu i zbog grešaka u izdavanju kartica. Očekivala sam da će biti mnogo brže. Međutim, čekala sam dole 3 sata, sad ću ovde čekati 3 sata, to je 6 sati. To je jedno radno vreme. Kartu sam izvadila pre 20 dana i kad sam juče htjela da je dopunim, kaže ne personalizovana, morate da je promenite. Čega, šta je bio problem? Pa ne znam, nisu nešto dobro odradili. Mislila sam da će biti više šaltera i s obzirom da su pogrešili, da ćemo mi to brzo da završimo. Znači, za ovo što je neko pogrešio, neko treba i da odgovara. Nije toliko strašno. Mora da se sačeka posljednji dan da se izvadi ili ne? Pa, to neko ne bi tako zanimljivije. Da. Zbog čega? Pa, što se dobro čeka zanimljivije. Jer vam ne smeta čekanje? Mojo, ne. Nije strašno. Kad gazda ne daš da ga redovno pare, pa moraš kad ti da. Jel očekujete danas da završite posao? Pa ja se nadam, ja sam bolesna, moram tu da prođem i na mastiku. Morate sve da završite danas? Pa, šta bude moglo? Pa vidimo, red se pomera ipak, nekako se pomera red. Evo, mi smo 10 minuta, vidite šta je iza nas. Ide i uslovi. Evo sad je ovde za 15 minuta moguće sačekati, moram da idem. Vidimo, ipak niste prošli. A nisam, desilo se. Dobro, sad sam već na redu, nije strašno. Kako je u Beograđanki ovde, u stvari dobro. Pa ja sam čekala juče jedno pola sata u tempu, ali nisam stigla na red. A mislim da su to loše organizovali. Zbog čega? A trebalo je više punktova. Ipak je ovo hladno vreme, rokovi su se približili. Redovi kilometarski, temperatura -10, -15, čuli ste. Čekalo se danima, čeka se satima i ono pitanje koje je postavljeno da li je neko pogrešio i ko je pogrešio. Još kad vam kažem da su se u popodnevnim satima javljali građani, odnosno veliki broj vas sa primedbom da na mnogim prodajnim mestima u centru grada nije bilo moguće kupiti kartu za prevoz. O čemu se radi, pitamo Gordanu Perović iz Bus Plus sistema. Dobroveče. Dobroveče. Jeste čuli, odnosno gledali ovaj prilog? Da, gledala sam. Naravno, naši sugrađani su sačekali ove hladne dane otprilike i u poslednjem trenutku odlučili da izvade svoje Bus Plus kartice. A pa čekajte, nisu svi čekali zadnje dane. Bilo je oni koji su to uradili daleko ranije, pa su juče hteli da dopune, pa se ispostavilo da nešto nije u redu, da moraju ponovo u red. O toj dopuni ćemo reći nešto, ali bih htela da vas podsjetim da 56 prodajnih mesta za izdavanje Bus Plus kartica postoje svuda po gradu, a njihovo izdavanje je počelo od septembra meseca. Tako da o tome da li neko čekao ili nije poslednji trenutak možda i nije dobro raspravljati. Čekajte, ovakvi redovi su danima. Gotovo svakoga dana Beogradska hronika ide na prodajna mesta i svakoga dana zatičemo redove koji su malo manji ili malo veći. Ovakvi redovi, ja moram da vas prekinem, ovakvi redovi nisu bili od septembra meseca kada je počelo izdavanje Bus Plus kartica. Tako da, ja bih... A bili su juče? Juče jesu, zato smo mi preduzeli određene mere. Koje? Znači, naši sugrađani od 65 godina, odnosno preko 65 godina, omogućeno im je da svoje stare povlastice i markice koriste i u februaru mesecu, dakle da ih nove izvade od 15. februara, odnosno od 5. februara do 15. mogu da izvade nove, kako bismo pustili ljude koji su zaposleni i kako bi se smanjile gužve. Gospođo Perović, se slažete da smo mi svi na istom zadatku? Naravno. I da smo mi svi tu na usluzi građanima i da moramo da im izađemo u susret čak i ako oni nisu pravi. Tako je, mi smo im izašli u susret svaki put kada se nešto dešavalo, mi smo povećavali broj mesta, dakle bilo je 26, sad ih je 56, još 4, znači 60 mesta. Omogućili smo im da dobiju brojeve, da ne čekaju po hladnoći, da ne stoje napolju,
Tako da sada mogu brže doći do kartica i bez stajanja po ovom hladnom vremenu. Dobro, čitavog dana stoje. Dakle, niste vi dobro videli ovu sliku. Do koliko radite večeras? Evo, ja sam još uvek na poslu, a verujte mi, vozim se da isto tako kao... Ne pitam vas konkretno, nego pitam ove koji izdaju Bus Plus kartice. Ljudi rade do 8 večeras na nekim prodajnim mestima, na nekima do 9. Na kojim? Kako na nekim? Šta će biti sa onim rade drugim? do 8. A šta će biti sa onim drugim mestima gde ljudi čekaju pa ne stignu na red? Ljudi ne čekaju, ljudi dolaze po svoje brojeve, znači dobit će broj i reći će im kada da dođu. Dobro, ajte sad vi meni objasnite ovako. Onaj ko ne izvadi u Bus Plus karticu i sutra je nema, kako će u autobus? Može na bilo kom prodajnom mestu od 800 prodajnih mesta da kupi nepersonalizovanu karticu koju može da dopuni željenim iznosom i da je naravno overi pri ulasku u vozilo, a cena jedne vožnje je 60 dinara za prvu zonu. To znači praktično da će sutra na trafikama sve biti u redu i da ćemo moći da kupimo karte najnormalnije, neće biti problema kao prethodnih dana. To znači da neće biti reda na trafikama jer su ljudi to mogli da učine još od 15. januara. Ja se bojim, nisam sigurna da vas ja dobro razumem, a bojim se da vas ni gledaoci ništa ne razumeju. Posle svega, ja moram da vas pitam drugu stvar. Da li je možda... Molim? Da li se vi vozite autobusom, tramvajem, svejedno? Naravno, zašto? Pa ne, evo pitam vas sad, da li imate povlasticu, odnosno da li ste imali povlasticu, jeste li vi izvadili personalizovanu karticu? Ja nisam još uvek. Eto, šta dalje da pričamo onda? A mi pričamo već 7 meseci o sistemu Bus Plus. A jeste vi izvadili? Ja, naravno, kupila nepersonalizovanu i dopunila je još 15. januara. Dobro, posle svega, da li je ipak sve moglo da bude bolje organizovano? Možda je i moglo, ali smo se trudili i trudimo se i dalje da ljudima omogućimo da što bezbednije dođu do svojih kartica i da ne stoje po ovoj hladnoći i zimi. Ništa, mi ćemo i sutra na vaše prodajne mesto pa ćemo da vidimo kakva je situacija. Hvala vam. Ja se izvinjam, imam još jednu informaciju za sugrađane koji nisu danas, koji su vas zvali i žalili se da ne mogu da uplate dopune, da je bio prekid od 17:10 do 17:30 zbog opterećenja, ali da je sada sve u najboljem redu i da sve funkcioniše, a danas je uplaćeno čak 90.000 kartica, odnosno dopuna za 90.000 kartica i naši sugrađani su ponovo pokazali da su odgovorni. Hvala na uključenju. Nema na čemu. A u Beogradskoj